opet nosiš do kraja sveta. Ja u oku sjajem, u srcu zmaj, pucaj, ali više nisam laka meta. Mesec je boje limuna, a ja na tebe imuna. Kako da ne, daću ti još malo. Kažem. Sjajno. A to je taj Boomerang band. Tako o tome sam ti pričala. Odlično zvučite i zaista se lepo provodimo večeras. Trudimo se da i naša publika osjeti ovu fantastičnu energiju ovdje u studiju naše televizije. Bez alkoholne energije. Apsolutno, samo na vodi. Samo vodica. Tako je. Ovo što smo sada vidjeli jeste spot Kako da ne, inače meni i tekako draga pesma. I meni jako draga pesma, odlično odrađena pesma i jako sam ponosna. I spot je vrlo interesantno. U to vrijeme preteča... Da, u to isto jako davno snimljeno. To je spot koji ću pamtiti po nesnosnoj hladnoći, ali dobro, sve to u rok službe ide, u vojni rok. Tako je. Za kraj emisije pogledat ćemo mi još jedan spot. Zanimljiv spot, da. To je pesma koju su uradila u saradnji sa mojim kolegom Goranom Čovom. Da, to je jedno lepo iskustvo. Goran je naš veliki prijatelj, dugogodišnji moj prijatelj. I jednostavno sam želela da negde sklopimo i vizuelno i muzički tu to naše prijateljstvo i stvarno je lepo, simpatično je ispalo. Goran je imao jako veliku tremu, ali dobro, on je voditelj, naravno nije pevač, ali je to čovjek koji voli muziku, koji voli ovaj posao koji mi radimo, a naravno usko je vezan sa vašim poslom, tako da sam mnogo srećan zbog tog dueta. Sanja, ti si sjajan sagovornik. Da li si razmišljala da možda ti imaš neku televizijsku emisiju svoju? Pa znaš kako, jednog dana kad možda završim sa ovom aktivnom muzičkom karijerom, kad ne budem više aktivno snimala, bavila se muzikom, išla po nastupima, jer naravno godine to ne dozvoljavaju, onda zašto da ne? Kao dugogodišnji pevač imam kredibilitet možda kod svojih kolega. Imala bi što da pitam. Razmišljala sam zašto da ne. Nudili su mi već jednu emisiju, ali ja nisam još uvijek za to, jer smatram da nisam još obavila ovaj posao, nisam ga privela kraju. Kada ovo završim, onda ti kradim leba. Možemo i neku zajednu emisiju, što da ne. Pazi, ja sam umjesto tebe vodila jednom davno jednu emisiju i to novogodišnju, pazi. I to je bilo sjajno. I to je bilo sjajno, da. To je pomoć prijatelja. Tako je. Dugi niz godina više nego uspješne zajedničke saradnje. Eto, još jedna lepa emisija večeras i verujem da će zaista ova emisija, kao što si sama rekla, ostati onako u pamćenju svih nas.
a i publike koja nas... Meni sigurno, meni sigurno, jer sarađivati sa ovakvim muzičarima, snimiti emisiju sa ovako vrsnim muzičarima je retko. Svi su negde nešto polovični, ovo je sam vrh muzički. Ukoliko poljubaca. Mnogo hvala. Sanja, šta ti najviše zameraš sebi? Sebi, što sam lenčuga. U kom smislu? U kom smislu, mrzim da snimam pesme u studiju, ne volim da idem po emisijama. Ja sam negde totalno drugi tip od onoga kako sam možda sebe predstavila ili kako su me mediji predstavili. Ja sam u suštini jedna mirna žena koja voli mirnu luku, dom, volim da kuvam, volim da čitam, volim da šetam. Tako, volim te neke mirne stvari, nirvana neka. Ali dobro, takav je posao, pa moramo malo da pokažemo i onu drugu stranu, ali volim taj mir. Spokoj. Dragi moji prijatelji, da vi znate koliko je se sa njom divno družiti i koliko je ona privatno, kao što je sad malo čas rekla, potpuno drugačije u odnosu na Sanju koja je javna ličnost. Beskrajno duhovita i sa tobom nikad nije dosta. I sa mnom si uvek na čisto, sa mnom uvek znaš. Znaš šta mislim, ja ću ti reći uvek u lice. Mada to ponekad i nije dobro. Ljudi nisu sposobni i ne mogu da podnesu toliku količinu iskrenosti, ali dobro, onda se pravi tu neka selekcija. Ako ne može da podnese mene iskrenu, onda nema potrebe ni da se družimo i tako. Vremenom se napravila jedna lepa selekcija. Sad sam u jako lepim godinama okružena jako finim ljudima. I jednostavno napravila se neka prirodna selekcija, kao što u prirodi se pravi, tako se pravi i kod nas u životu. I meni je sad sasvim okej. Ti si, evo, spomenula si selekciju. Napravila si selekciju i poslovnu i privatnu. Apsolutno selekciju, da. I ne gostuješ po svaku cenu u raznim emisijama. Pa dobro, nije to i ne treba. Sada treba prepustiti taj medijski prostor nekome koje na početku u povoju tek trebaju da se dokazuju, trebaju dosta da pevaju, treba dosta da pričaju, da znamo kakvi su, šta su. Mi smo svoje nešto sve već ispričali i tako dalje. Uvek sam tu za neku dobru živu emisiju, uvek sam za lep razgovor, ali ne po svaku cenu. Zašto? Kad nemam šta da kažem, kad nemam ništa novo, zašto da kradem prostor nekome kome je jako potreban? A mladim ljudima koji tek počinju da rade ovaj posao, stvarno je potreban medijski prostor. Bez medija ništa. Dobro, nastavljamo dalje da čitamo vaše poruke. Opet pitanje. Ne, poruke, gledalaca. A kad će pitanje? Malo kasnije. Pa interesantno se moraš priznati. Pa simpa. Da. Pozdrav za odličan bend i sjajnu Sanju. Iz Beograda pita Svetlana, da li može neka sevdalinka? Može. Može? Uvek. Hoćemo odmah? Morat ćemo lagano konsultaciju da napravimo, pošto nismo ništa dogovarali, ali umeđu vremenu ćemo da napravimo. Recimo, neka kolega otpeva nešto dok ja sa klavijaturistom rešim. Šta bi mi to mogli? Izvolite, slušamo vas, dakle, Bumerang Band, a onda nastavlja Sanja Maletić da peva za sve gledalce naše televizije. Pišite i dalje na stranici Ispuni mi želju, u toku je istoimena emisija koja se ekskluzivno emituje svakog ponedeljka u 21 sat plus 3 reprizna termina. Uživajte. Svakom pameti nekog bi da voli, nekog bi da ljubi, daj ću biti. To će mi da kažem, svakom pameti nekog bi da voli, nekog bi da ljubi, daj ću biti. Udahni duboko, vidi šta te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Udahni duboko, vidi šta te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Sve granice, s tom da se budi, s tobom da poludi, ajde zvijem se. To će mi da pređem, pa sve granice, s tobom da se budi, s tobom da poludi, ajde zvijem se. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću.
najbolje sve stvari mešavaju noću. Sanja Maletić večeras ekskluzivno u emisiji Ispuni mi želju. Rekao smo mi na samom početku našeg večerašnjeg druženja različite muzičke pravce ćemo pevati. Apsolutno, da. Da, da, da. Uvek smo tu da prošaramo. Sanja, za one koji ne znaju, ti te kako voliš pop i rock muziku i nekako si sa tom muzikom i krenula, ali si se ipak usmerila na... Pa, dobro, šta ćemo da kažemo, da je s vremena na vreme nije nikakav narodnjak i ne može nikada biti narodnjak, ali ja volim muziku, ja volim narodnjake, ja sam strogi narodnjak i nikada ne bežim od toga i kad neko kaže šta pevaš ovo, ono, levo, desno, ne, ja pevam narodnjake. Da li tebi neka moja pesma zvučala pop ili ti zvučala narodnjački, to ja tebi ostavljam, da ti odabereš šta ti se više dopada, ali ako mene pitaš, ja sam isključivo narodnjak i jako sam ponosna na to. Kada je u pitanju nekako tvoj vizuelni deo, nekako si uvijek dosledna sebi, ali si imala par izleta u plavušu, je li tako? Ružna prošlost moja. Nikad više, ja? Ne, stvarno, nikad više. Mama mi je plavuša, sestra mi je plavuša i negdje smo mi tu likom jako, jako slične. Ja sam mislila da će to meni da stoji, međutim, to ne ide uz moj temperament. Apsolutno, ne, nikako. Dobro, još par pitanja. Opa! Da. Aha, da vidimo šta su pitanje. Najdraži deo tela suprotnog pola? Ruke. Primećuješ ruke, nokte, prste. Ruke primećujem obavezno. Dobro. Koja je najgora faza bila u tvom životu? Najgora faza je bila pre jedno, koliko, sa 30 godina, pre 13 godina, kad sam ničim izazvana, u stvari izazvano jako, od jako mnogo rada, od nespavanja, nepreležanih gripa, letova, u jednom danu sam imala po 2-3 leta. Dobila sam Coxsackie virus, virus koji dobijaju sportisti u suštini, velika fizička aktivnost, a pad imuniteta. I onda sam uspjela to nekako, malo mi je to otišlo negdje na srce, ali smo to mirovanjem, lekovima i jako velikom kontrolom sanirali. To je jedan toliko težak period u mom životu kad sam bila prikovana nekih 5 mjeseci za krevet. Zamisli mene da moram da ležim i da ne smijem da se oznojim, ne smiješ da potrčiš, ne smiješ u stepenice, ni stepenice. Teško mirovanje. I to je negdje meni bilo strašno. Ali prežive smo. Hvala. Prođe ratno stanje. Da. Veruješ li u sudbinu? Da. Veruješ? Dobro. Planiraš li svoj život negdje
van Srbije? Ne, nikako. Ja obožavam Srbiju, ja volim Beograd, ja sam zaljubljena u Beograd i želim da moja deca rastu upravo u Beogradu. Da li živiš život od trenutka do trenutka? Ne, ja živim planski. Dobro, misliš li da je život fair? Mislim. Ako si ti fair prema njemu, onda je on fair prema tebi. U kojim ili kakvim neslaganjima bi se ti suprotstavila ili povukla? Ja se ne povlačim. Ne vidim nijednu nesuglasicu koja ne može da se reši. Dobro, još dva pitanja u ovoj rubrici. Da li imaš neki porok? Da li si ovisna o nečemu? Ne. Rešila sam se jednog poroka. Ako treba da zapalim cigaretu, onda neka to bude jedna u ne znam koliko, ali sam se rešila poroka koji je bio 3 kutije cigareta dnevno i to ne Ivo, ne dugačke, ovako, strašno. Ni malo manje. Dobro, i posljednje pitanje, koja vest u posljednje vreme ti onako zaokupirala pažnju? Da li je to lepa ili ružna? Ružna vest i odlazak naše drage koleginice Jece, koju poznajem od njene 13. godine, kad je otac prvi put doveo na televiziju i kad je snimila svoj prvi album, jedno fino dete, pristojno, dobro, nažalost, nije više među nama i to je vest koja me jako, jako potresla, uznemirila i potresla i ostaće jedna velika praznina na estradi i jedan veliki bol zbog načina na koji je otišla. Reci mi, da li su ti se dopala pitanja? Pazi, bio si ozbiljan, što mi je za tebe onako malo neobično, ali dobra su pitanja, mada moraš da priznaš da si odgovori dobro. Jesu, pa rekuh ja, sjajan si ti sagovornik, ali sam pokušao kroz ova pitanja da približim Sanju Maletić našim gledalcima onako kako ona zapravo jeste i kako ona zapravo i razmišlja. Dobra su ti pitanja, divna. Dobro, pozdravljamo Olju koja je večeras rođena, draga Olja, neka si nam živa i zdrava. I da pozdravimo Nenada Škundrića, tvoj kolegu, a našeg drugara, molim te, znači u režiji, ako nas gleda, malo pre sam dobila poljubac, evo sad ovako mašimo. Divan kolega, divan kolega. Ne, divan drugar. Tako je. Sanja, dosta poruka i pozdrava stiže za tebe i komplimentate kako divno izgledaš. Hvala lijepo. Između ostalog, gledaoci traži još neku tvoju pesmu uživo. Može. Ajmo onu kad dragi drugu zavole, a mene zavole i srce, i duša, i telo. I tri tačkice. I tri tačke, naravno. Sjajno, neko odabere sebi ko šta voli, da ga boli. Draga Sanja, izvoli Bumerang, izvolite.
aplauza. Ovo je bilo više nego sjajno. Ja zaista uživam večeras slušajući vas. Toliko ste odlični, pravite sjajno. Boomerang band. I Sanja Maletić. I Sanja Maletić. Tako je. Draga Sanja, na čas sam otišao do kolega iz režije. Dobro. Gori režija, svi su na nogama. To. Svi igraju i svi su tako dobro raspoloženi. I moram da pozdravim moje sjajne kolege u režiji. Apsolutno, veliki pozdrav. Tako je. I divnu Snežu, i Milju, i Ivonu, i sve kolege, i ove divne kamermane koji se ovako trude da nas lepo mnogo slikaju. Mnogo se trude i hvala, zahvaljujemo se mnogo. Evo jedan aplauz za sve kolege, molim vas. Tako je. A, ovo je naš Vule, dobro, moramo da ga uslikamo. Da. Vule je glavni. Pa glavni majstor, glavni to Vule, ti pričam. Sjajno, vidim da ti je lepo, da uživaš. Lepo. Boga mi vreme, teče, nemamo mi puno vremena. Prvo ću da vas pozovem da mi se malo pridružite, jel hoćete? E, Sanja, samo da im damo malo bubicu. Da se i... Evo ovako ćemo da... Može i tako. Ljiljka, dođi, pridruži. Ljiljka, dođi. Da se slikamo. Da kao na stidna stavljena. Deca mnogo. Dođi, slobodno, malo kod nas da se družimo. Pravimo žurku večeras i moram naravno... Kaka žurka bez alkohola? Nema alkohola, samo voda. Bez alkohola. I nazdravimo našim gledalcima da ste nam živi i zdravi, dragi prijatelji, da uživate i dalje uz emisiju Ispuni mi želju. Hajde da kažemo pre svega broj telefona za sve one koji žele da angažuju upravo Boomerang Band, koje ja od srca preporučujem. 064. Dobro. 168. 7788. Još jednom. 064. 168. 7788. Gde publika može da vas vidi? Gde svirate? Trenutno smo u ognjištu kod Zorice Marković. Pozdrav za našu Zoku. Beograd, dođite da se družimo. Danima kojim? Petak, subota, tamo je žurka isto kao ovdje. Čeras bila tako da je ludnica. Mislim da znaš kako je ludnica. Dobro, ono je tamo sjajno. Jok i ne znam, ne hoda po kafanama, nema pojma. Ne, Sanja kad mi izvede, ja ne dolazim kući 3 dana, veruj mi, to je tako. Ali, znam. Znam iz iskustva, jel? Dobro, bitno je da smo mi dobro raspoloženi i da je zaista i vama lepo i Sanji i našoj publici večeras. Jeste vi zadovoljni? Ekstra. Vidim da sve je lepo, sve ja imam ne jednu, nego dve muzičke želje. Tamo je red da oni naprave jedan dobar miks, onako sjajni. Neka krenu sa jednom laganijom, jednim duetom, recimo Vesna Zmijanac. Može? Može. Krenut ćemo sa tim duetom. Ja imam nekoga, ti si sam, jel bi moglo to? A mi vam preporučujemo nikako da ne budete sami. I druga od mog brata, Sprema me majka. Jel može? Pa će da svane da pomogu. Oni moraju da pokažu svoju kosovsku dušu. Bilo bi grota da se završi emisija, a da negde ne otpevate nešto što je vezano za Kosovo i da pozdravimo naravno sve ljude na Kosovo i Metohiji koji nas gledaju. Tako je. A ja sam Ljilju zamolio tokom ovog miksa da peva brže pesme pa malo orijenta. Jesi spremio ti kintu, brate? Ja sam sve spremio, ne mogu to sad. Ali pre nego što krenemo sa tim duetom, ja ću ovog sjajnog gospodina, virtuoza, da zamolim za malo nekih improvizacija da čujemo. Može? Sad onako. Na blic, što bi rekao. Sad, jel nikad? Sada krećemo sa tim duetom, može? Izvolite, Boomerang Band, specijalno za sve gledaoce naše televizije. Kroz ovu noć povedi mene i pogledom zavedi mene. Reči priđi i vodi me, iz straha oslobodi me. Bez reči priđi i vodi me, iz straha oslobodi me. Ne imam nekoga, ti si sam, ja s tobom cijelo život preskidam. Šajno sve zbog tebe. Da imam neko, a ti si sad, ja s tobom celo živo ne skidam.
opasoj me. O, sebe pa odvoj me. Ja sreću noćas na ostavi, kraj tebe da zaboravi. Ja sreću noćas na ostavi, kraj tebe da zaboravi. Ja imam nekog, a ti si sam. Ja s tobom sve osimo, restiram. I ništa ne kubiš, a ja sve svoj tebe. Ja imam nekog, a ti si sam. Ja s tobom sve osimo, restiram. I ništa ne kubiš, a ja sve. Svoje, da ti sebe dam. Ne da mi se da ti noćas pjesmu odpjevam. Da ti pružim ruke svoje, da ti sebe dam. Reću mi se sunce da ti grijem, biće da te jutrom svijetu pogrivam. Reću mi se mjese da te noću čuvam, ti zvijezde s neba poskidam. Reću mi se sunce da ti grijem, biće da te jutrom svijetu pogrivam. Što nisam jeste da te noću čuva, ti zvijezde s neba poskida. Hey!
mesta gde bi časa to, brate ima sve, a mene nikad ne, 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 ne. U tebi zime sibirske, ali ti kralje ciganske, i brate ima sve. Ali ti krvi ciganske. Hej! Žurka, žurka! Čop, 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 čop. Živo diže u strahu, prolaze mi dani, možda sa kumom rubom nađem mir u kafani. Ti si kao koma, bok se nenog sloma, meni tako sviča, skoro odliča. Ruža usta ti stavi me hito, noge se tresu i srce mi lupa. U ovoj gužbi je jedino bitno da ti i ja smo ista kada grupa. Na pola puta i veće je stalo, odvojim se da brojimo sito. Vidiš da bledim, popravi me malo, jer usa usne i stani me hitro, hitro, hitro. Kažem ti vodi me, daje ti svoje mlade godine, svoje dane, svoje noći, samo bi s tobom stao poći. Kao te ti ruke pruža, kažem ti vodi me, daje ti svoje mlade godine, svoje dane, svoje noći, samo bi s tobom stao poći. Samo me pomedi, nije važno gde, ostavit ću sve zbog tebe. I nemaj da ti tuga srce preseca, ma pratit ću te mala do meseca. Samo me pomedi, nije važno gde, ostavit ću sve zbog tebe. I nemaj da ti tuga srce preseca, ma pratit ću te mala do meseca. Sve, a tebi sa mnom, a
brate. Ovo je ludilo, ovo je ludilo. Ovo je samo mali deo svega onog što vi svirate i pevate. Dakle, petak i subota, Ognjište kod naše Zorice Marković, fantastični Bumerang band. Ićemo ili u petak ili u subotu. Ovo je sve što smo. Da, da, sve što smo navežbali. To je to. Ja više od ovog, ne merem. Još jedno, dve pesme, eventualno tri, to je to. Da, pred kraj. Sjajni su, sjajni su. Pa šta ti kažem? Draga Sanja, evo, pričali smo gde oni sviraju. Gde publika u skorije vreme može da te vidi i čuje? Ja sam ovih dana u Bijeljini, zatim u Beogradu na jednom splavu koji se zove Bela lađa, a onda maj kompletan rezervisan za inostranstvo. Radi se bukvalno četvrtak, petak, subota i nedelja, zato što ima dosta slobodnih dana, ima nekih praznika jako, jako mnogo. Onda tamo ljudi iskoriste priliku da naprave i te dnevne varijante. Tako da, bukvalno u maju imam vikendom i po danu svirku i naveče svirku po diskotekama, jer može da se stigne. Tamo negdje do 5-6 sati po danu se radi, a onda mala pauzica, pa je u 12 sati diskoteka, kao što je svuda. Tako da je maj kompletan ludilo mozga. Ne znam gde ću spavati, verovatno ću morati da ponesem šator, jer je nemoguće se voziti od grada do grada. Nekako ću uspjeti. Takav mi je maj svake godine. Hvala Bogu pa i ove. Da je tako. Tako je. Malo čas smo pričali o toj energiji koju ti posuduješ, prosto se čovjek rodi sa tim ili ne. Ali gde crpiš? Mnogo putovanja, stresno je. Rekao sam malo pre, ti sebe kompletno daješ. Da li je to bila jedna pesma ili 101 koju izvodiš, ti se maksimalno daješ. Dakle, mnogo energije predaješ svoje publici, veoma si profesionalna, pa kako nadoknadiš? Imam ja par izvora, dakle, crpim energiju. Kao prvo, jednom u 10 dana idem u pozorište, jednom u 10 dana idem u bioskop. Pratim sve košarkaške utakmice Crvene zvezde. U kafanu sam prestala da idem samo poslovno, privatno ništa. Ne može sve da se postigne, brate, znaš. Verujem. Znači, malo pozorište, malo bioskop, malo sport. Kolege znaju da idem tamo da vozim bajs po Adi. Utakmice, znači obavezno, tu i stresem sve ono što je negativno, psujem sudiju, psujem sve živo, znači strašno. I evo, posle 20 godina karijere, da smem da kažem javno za koga navijam, jer je to jako nezahvalno. Veliko poštovanje Partizanovcima, Crvena zvezda do groba. Ali opet u svakom slučaju veliko poštovanje svim sportistima, svim ljudima koji vole dobar sport i svakako da ne mogu navijati za neki drugi klub ili strani klub kada igra sa Partizanom, bilo bi suludo, ali je Zvezda ono što je obeležilo moj život. Da, primetio sam ovih dana, to su fotke na Facebooku, to je navijanje. Po protokolu sve. Dres, sve. Pa sve, brate, kad ideš ko čovek, ne ideš ko slepac. A pošto imaš puno obaveza ovih dana, prvom prilikom kada budeš slobodna, tvoj drug te vodi u Novi Sad, tamo se ti i ja relaksiramo. Ponovo idemo u onaj lepi Lazni Salaš, je li tako? Pa ćemo malo da klopnemo nešto. Da nam sviraju tamburaši. Ali molim te, kad prođe post. Tako je. E tako, kad prođe post, onda može, posle 1. maja računaj na mene, tu sam. Može. Davam se. Prosto hoću da te odvedem malo, da se ti relaksiraš. Prošli put nam je bilo sjajno i da tebi sviraju na ulici. Odlično. Sve smo se dogovorili. Pošto imamo... I naravno da napomenemo još jedan put da je Lazni Salaš humanitarna varijanta, da ljudi mogu da dođu, da mi tamo i pevamo malo i družimo se sa gostima i popričamo i slikamo se. Jedna intimna atmosfera. Ko koliko može, postoje tamo kasice, stavi u kasicu, to sve ide za decu u humanitarne svrhe i mnogo sam srećna što možemo i na taj način, osim koncerata koje pravimo humanitarno, osim pomoći koju privatno dajemo, da možemo još i na takav način da doprinesemo. Tako, evo već nekih 2,5 godine to funkcioniše. Ponedeljka, humanitarno veče za decu. I prošlo je tu dosta zvezda, dosta sportista, dosta glumaca, dosta poznatih ličnosti, svi su se jako puno trudili. Kao i gosti, naravno, gosti su tamo fenomenalni. Oni znaju da tamo mogu da komuniciraju sa zvezdama. I to je jedno jako lepo druženje. Baš nije koncertna varijanta, nego onako... Apsolutno, jedna fina atmosfera i fin povod, naravno. Hvala i tebi i svim kolegama koji ste tamo sa nama svakog ponedeljka. Sanja, manje od 10 minuta imamo. Da li se slažeš da 2-3 pesme u strofi i refrenu napravimo miks posljednji tvoj za sam kraj? Imat ćemo još jedan spot koji smo najavili, ali pre tog spota 2-3 pesme, strofa, refren od tebe za naši gledalci. Može, dogovoreno. Izvoli. Hvala. Hvala.
svi dugi dani i duge noći ostaju za nama znak. Biće nam lakše ako smo skupa, nemoj da misliš na kraj. Svi dugi dani i duge noći ostaju za nama znaj. Nemoj da budeš unapred tužna, od svega lepša si znaj. A šta bi ti sad od mene još, kad dado sve što sam mogao? Ti znaš da volim te, volim te još, hoću da ostanim s tobom. A šta bi ti sad od mene još, kad dado sve što sam mogao? Ti znaš da volim te, volim te još, hoću da ostarim s tobom. Ti znaš da volim te još, hoću da ostarim s tobom. Ako ostanem s tobom, mrzet ću samog sebe. Ako ti kažem zbogom, teško će biti bez tebe. Ako ti kažem zbogom, teško će biti bez tebe. I jednu noć si drugom da. Si drugom dala, jednu noć si bila s njim. Kako da ti oprostim, kako da se pomirim sa tim? Ma kako da ti oprostim, kako da se pomirim sa ti.
ko si, sanjam leto i poljubce tvoje. Još bi kraj tebe buditi se htjela, meni sreće nema bez nas troje. Još bi kraj tebe buditi se htjela, meni sreće nema bez nas troje. Odvedi me srećo za dvoje. Sanja, evo ga, mikrofon za kraj. Spektakularno završavamo ovo večerašnje druženje, da čujem... Bilo mi je zadovoljstvo, hvala Boomerang Bandu, hvala našim dragim gledaocima, hvala tebi na pozivu. Ako Bog da se sastanemo ponovo, da nam ovi susreti postanu tradicija. Sa velikim zadovoljstvom. Boomerang Band, šta kažu momci i devojke? Sve super, sve ekstra. Brat broj 1, brat, brat broj 2. Veličanstveni ste bili, hvala vam na ukazanom poverenju. Tako bilo je. Mi je veliko zadovoljstvo družiti se večera sa vama. Ako vam se dopadne ova emisija, već sutra prvi reprizni termin, zatim sljedeći u četvrtak i treći posljednji u nedjelju. Volim vas i ljubim vaš Mirku, uz preporuku da i dalje ostanete uz našu televiziju. Laku noć, prijatno! Sanja Maletić, Engoran Somor. Kažeš, volet ćeš me dugo, nijedna te nije odbila ko ja. A ja ti kažem, biraj nešto drugo, ja sam na takvim diplomirala. Oženjen muškarac je u modi, ne nosim ja to što druge nose. Zato me zovu nevaljala mala, zato su mi noge i po kiši bose. Kupuješ mi sandale, landare, spavačicu za tandare, landare, zvarovski srce, srce od kristala, ma samo sanjaj da sam ti se dala. Kupuješ mi sandale, landare, spavačicu za tandare, landare,
si mala davala, da sam se na leđima zakopčavala, do sad bih se 100 puta udavala. Kupuješ mi sandale,